Kipa. Evo Maćo. Maćo. Mać. Milce. Milce, odi. Maćo. Ne boj se, Vona, ne boj se. Nema nikoga nigdje. Lijepo. Milce, da, Milce, nemoj cigare, šta će cigare? Neće na to, šta je to, mama? Naranđe, ja. Znači, ono... Mama, mačke ne jedu naranđe. Oći. Ne radi, ne jedu. Što je ne radi? Nešto mi je fokus u telefona loš. To sam ja, vidite radio ponovo, još radi. Milce. Aj, Milce, dođi.